mi podržavamo projekte iz oblasti strategija, uvođenja informacionih sistema, unapređenja organizacije, unapređenja procedura, CE znak, ISO standard i sve ono što jednom malom ili srednjem preduzeću je potrebno radi razvoja. Znači, mi podržavamo te projekte, mi učestvujemo u pripremi projekta i saradnji sa domaćim konsultantima i na kraju, po završetku projekta, mi možemo i da refundiramo deo tih troškova do iznosa od 10.000 eura po preduzeću. Kod nas ne postoji onaj konkurs ili rok, nego sve dok bude bilo para od strane donatora, bit će i projekata, mi se nadamo sve do kraja 2016. godine.